Da si sam malo sačekao. Da si sačekao malo, ladno bi ju snimio. Na svoje mesto. Na svoje mesto, dobro si rekao. A sa onom ga povremenu. Najbitnije bi bilo da izađemo napolje. Jeste, tu prema se. Dobro, da bi radili motor. Ako smo tačno na prelazu, ne valja. A jesmo. Piči tamo prema Trsci. Piči prema Trsci. U rikvrci prema Trsci. E, ne sviđa mi se struža nešto, vozi nam. Ja struža taj prelaz. Da učimo rikvrci. Da. Eto ga. Друже.